Zašto je važno da pustimo stvari koje nas ljute da odleže, kako naš narod kaže? Odnosno, zašto je važno da pustimo da se stvari slegnu u našim mislima, emocijama i osjećanjima? Zašto? Pre svega, odmah dajemo odgovor. Zato što nakon toga, nakon određenog vremenskog perioda, sasvim drugačije gledate na tu određenu stvar. Evo, odmah vam dajem primer. Pre 3 nedelje, kada sam emotivno zaista bila pogođena nekim stvarima, zakazala sam jedan termin i čekala sam na odgovor da li ću taj termin dobiti. Danas sam dobila odgovor da postoji mogućnost da taj termin dobijem. Ali meni danas taj termin nije važan. Zašto? Zato što sam se emotivno odvojila od nečega što sam mislila da je samo prije 3 nedelje mi jako važno i da moram da saopštim jer mi je jako, jako važno da to kažem. Sada sa ove tačke gledišta smatram da nije bilo tako važno. Znači, pustite da se emocije slegnu, dozvolite sebi da nešto proživite. Ćao!